Pitaj ih. Od Seher Feher Varš do dole. Pitaj ih ko je bio Žorž, koga su me zvali su me Žorž ili Papadubi. Otišao je, dođe, vola. Šta je? Znaš šta je uradio, dođeš? Popio je koksaki. Bože, kokalin. Bože, kako se zove? Kokain? Da. Za analizu deda mi dao užicu, pošto govorim da je okej voda, a opet su se pojavili oni crvi. Aj, jeboga, ti, Boško, proverimo pa što nam ne sad. kažeš, brate mili? Pa nisam, što ne pitate? Aj, jeboga. Ne, nije čekaj. A niste... Evo i crvi u grlo mi ušli! Niste puno popili, mislim, nije strašno. Vozi me kući kod babe moje da me umata u kupusav list! On će sve izvući! No čekaj malo, Đoko, brate mili. Evo ti rakija, uzme ona sve parazite ubija, ajde. Nemoj se brinuti. Progutaj, progutaj. Tako, bravo milimo, ajde. Nije strašno. Kako je, babe? Vozi me u batut da dobijem vakcinu! Ubit ću te, idiote! Čekaj, stani malo, pa neće ti ništa biti. Prvo neki fazon. To mora da bude neki fazon. Da se smeju svi kao ja što sam radio. Ja sam bio rođeni zabavljač. Ja u autobusima šta sam radio. To je čitava firma se smejala, Boškić. Evo ti, najprostije. Uzmeš, razumeš jafa keks, pojedeš čitav sam jafa keks, ruke ti se umaste normalno od one šećerne glazure i onda kažeš koleginici koja sedi do tebe, ti prvi sedneš, znaš da je, pogotovo ako je nosi naočar. Hoćete, molim vas, izvediti mi maramicu iz džepa, tako i kažeš. Kad ona krene, stavi ruku, a ti da kažem, iseko postavu od pantalona, pa ona dođe ovako, stavi ruku, ona gurna kaže Šta? Pa nisam to ja radio. To je radio Žika. Pa šta? Pa šta je ako je radio? Pa šta? Još jedna je stvar rekao Dobrosavljev. Ko ne poznaje bar osnove Worda, Excela i tako, znači da može sam da pokupi stvari i ne mora da čeka da mu on daje otkaz. Pa za Napolj. Pa ne može, 21. vek. Napolje iz firme, dobiješ otkaz ako ne znaš Bordli. Šta ću ja? Joj, Dragane moj, Dragane, kuku mene, jadan, šta si sad očekao da te kutije ove za mene? Šta vi pričate? Magdu ja pod jedan, da jednom razjasnimo, gospodine Čvarkov. Šta da razjasnimo? Ona je moja koleginica i ja prema njoj imam ništa drugo osim profesionalnog odnosa. Ja o njoj ja ne dozvoljavam sebi da o njoj razmišljam na taj način kako vi, ja o njoj razmišljam kao svakom kolegi, kao i o vama i o vama. I nikako drugačije. O meni razmišljaš koji je o Magdi? Pa ili mene zamišljaš golog sa onim milf ženama? A što gledaš na kompjuteru, jeli? Opet ste me shvatili banalno. Analno? O nama misliš analno? Šta je s tobom, Boškić? Urazumi se. Prekrijte budale jedne više. Što se tiče, da kažem, krajiškog alfa mužijaka kojem se vratila druga mladost, tu već treba svi da stanemo i da se zapitamo kako protivno zakonima prirode mlad čovjek ne, a onda kažem. Stanem. Gleda me. Ste pili nešto? Pio sam. Pa, sad ćemo sad. Ej, Boškić, aj nemoj molim te više da pričaš. Ajde kad te lepo zamolim, nemoj više da pričaš, znaš, od tvojih priča dobijam alergijske reakcije, znaš. Osipam se, s donje strane leđa imam osip koji svrbi. S druge strane dobija sam alergijski kašalj kad čujem tvoj glas. Hoćete da kupite mobilni, a? Ma ne. Kad budete hteli, idemo zajedno. Okej, ali ne. Sigurno? Mene da zrači pored uvet. Sigurno. Imam prijatelja u Novom Sadu, advokat jedan. Uzračilo mu mozak, ne zna šta govori, znaš. Lisice, ti maleni zecu. Ko je pojeo kupus? Krtica. A? Šta misliš ti? I onda sedneš na nju i onda bambusanje. Nemoj zajebavati. Samo ovo. Šta je smešno? Seksualni devijantu najgore vrste koji u čarapama sačekuje ljude u Limanskom parku kod Česmice. Što sam nisticom? Smešno? Boškić vidi. Fantazija. Pa šta vam je to čeka, Đorđe? Svemirski brod. Ovo, to je svemirski brod. Vidiš, ovo mu je telo, a ovaj ovdje rep iz njega pušta energiju, ovako ide. Znam šta je tiganj, da, okej. O, Bože dragi. Ja sam kriv, uvek sam ti ja kriv za sve! Ja sam kriv što sam ti došao život na severnu planju! Proteraće me! Proteraće me! Pa kad ste popili litru i po mleka... To je nervoze! Ajde, molim vas. O, Bože. Daj klozet papira! Otkud meni čeka, Đorđe? Daj kad ti kažem da me da lažeš! Dobro. Imam, izgleda. Samo ovo! Ne više. Ljepote naših snova
izbitaka slavnih dana, stvarana su našom borbom, dijelom ti ta iskovana, dijelom ti ta iskovana. Stvarana si kolo, joj širi kolo, kozaračka, loko zaračka. A veče, joj širi veče, bolje se... Neid und Magda zusammen and the waster for the rest of rain in the factory of the ZZ Top tonight and your brother nichts you a brother with Magda. Kod kuće, evo već 2 dana slušam tu, kako bi rekao, muziku tih mojih kolega, studenta. Razumeš ti? Jedno, Milanu hoće oči i uši ispasti, razumeš? Kaže on meni, Čale, to je seljana. Ja kažem njemu, sine, seljana, ne seljana. Prilagoditi se moraš. Plivaj kako znaš i umiješ. I ja sve to ručim, razumiješ? Da budem kao oni. Pa evo slušaj šta sam, evo ti primjera. O, na Bibali, malo New York, malo Pariz, malo jahte, avioni, malo London i Dubaj. Marš napolje, obojice. Aj, izađite napolje. Ako ćete da pevate, pevajte na fakultet. Ne meni ovdje dok jedem, nego u Šarage, ne u Šarage, u onaj infrateatar, tamo pevajte. Džoksara, nemoj biti smorač, pa dobro, ajde, otići, ja imam posla. Treba da kažem koga se drži, to ćeš i poneti, kupit ćeš jedno, šta ja znam, 8-9 šampita, ona vole to da pojede. Ili šaumrule. Ili, može i to. Šta vam je sad to? Ajde, šta si se odmah usro? To je češalj. Doterat ćeš se, namirisati kao što sam rekao, čekaj. Nemojte, čekaj, Đorđe. Aj, tako. I kod Vukosave. Ne, stvarno sam baksuz, majke mi, upravo ste sve, baksuz sam i to. Ja sam do upravne poslao me arhivator glavni, do upravne zgrade. Ja sam otišao do upravne zgrade da uzmem papire. Kaj si uzeo? Ja sam papire sam pokupio, pa su... Kako? Papiri? Papiri, gde su? Pa gore sam ostavio Magdi. Kome? Bože, ovoj... Ne, imamo 4 Magde, ja stalno to meni... Magda Đurišić sa Detelinare. Detelinare, da, penziju debela. Mislim, i onda predam ja tamo gore. Nema to, pošto mi ne zavodimo, ne ide preko arhive više. A znaš ko nam je direktor? Tvoj tata, ja mislim, da mi je spominjao da je išao s njim u dalje... Nije faks, zato što nije medicine. On je zajedno sa... Da li je vjerovatno srednja škola? Da vidim. Da vam pokažem, ovo je ona. Vi? Naopako, jel uzima lekove ona? Prelepa, devojka, to je, čekaj, Đorđe, dugačka, kestenasta kosa, dovde. Prelepa. Nemoj mi to govori. Prelepa. Kao, ajde, kažemo, ova Eva Mendes. Znači, na taj fazon, onako, Penelope Cruz. Razumete? Ne znam. Ko Raquel Welch, ajde. Rahelo! Ja, fantazija! I šta je bilo? I šta baš si je video, da kažem, mislim, je li sevnulo nešto ili je to samo bilo gledanje obučeno? Nešto? Sve. Nemoj mi pričati. Sve. Nemoj mi... Pa ja ne mogu da Ovako, celo. Prvo ruke, noge. Evo ovako. Hvatate, gledaj sad. Evo primjera. Postate! Ajmo! Ruke. Tako je. Sad noge. Sad. Čekaj, Đorđe! Čekaj, Đorđe! Bosan si! Pusti me! Tiši me! Nek ja umrem, ja sam star! Izvoli. Tako. Eto vidite. Bam! Predmet rešen. Aj, izađi napolje malo, molim te. One? Izađi napolje malo, molim te. Hvala, Boškić. Izvolite. Evo i vama. Hvala ti, sine. Vaša kafa je sletela, kapitane. Marš napolje, izađi. Izađi da te ne bi sad kao kiflu slomio da izvinu ovi ljudi. Izađi napolje. Hvala ti, izađi napolje. Hvala ti.
Izađi. Ne znam, nije trebao... Lešinari vole se, i za tebe bore se. Ajde gol, samo jedan gol. Daj gol, daj gol. Neće rodno, ima jedan grad. Svi ga znaju kao Novi Sad. Pevaj! Srpska tina, u njemu igra moja Vojvodina. Nećemo da vide za srdenje. Every goal, every goal, every goal, every goal, every goal. Cijelo jutro vas zovu, javite se više na taj telefon. Every goal je šampionski. Ale, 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 ale. Šta sam ja tebi rekao, Dragane? Šta si mi rekao? Malo pre, šta sam ti rekao? Da idem vamo kod ličine da se ispitam kao izokola, sve njih da. Đaste ljudi, šta radite? Jebova sunce, ste normalni, hoćete da Đoko i ja ostanemo bez posla? Jebova s kompjuteri, koga izmisli? Jel to izokola? Jel to izokola, Dragane? Pa nisam znao kako da zaokružim, razumiješ? Nisam znao kako da ja njima, a da... Ceca na trgu da peva u Novome Sadu. Nema niko drugi. Julija Bisak ne dolazi u obzir. Nego Ceca. Cecu dovode da peva u Beogradu u centru Novog Sada. Idi u Beograd pa pevaj tamo. Ne tiče se mene. Zagrli se s onim belim čorbom. Đorđevim. Beli onaj Đorđev Boro. Kako se zove s kosom što se diže u stolici. Pa pevajte Beograde. Pa idi pa tamo perideri se. Ne idem. U pravu si, 100%, Đoko. Mi je pravi Novosađani, Cecu nikad nismo ni voljeli. Tako je, Dragan. Ne. Vidite tu. Aj stavite naočare, molim vas, ovdje. Vidim. Sad vidite. Vidim, šta vidim, sve vidim. Glavom četvorokog, karirani, oka tvoje dva čoreva ne vide daleko. Komisijski da se uništi i spali. Ovo mora komisijski da se uništi i spali. Ova slika ne može da iziđe. Otišao, direktno kod Pigmeja kući, pokucao na vrata, 25 kila piletine u gajbici i otkoštene, ja sam držao, Dragane, u rukama. 25 kila. Dobro, 14-15 manja gajbica. Još mi uzeo ono pile jedno i kaže, evo ti ovo tvoje pile, nosi ga, ej, Dobrosavljev da ne uzme da kaže mi to. Čekaj, stani malo. Ti imaš pile od 15 kila. Nije 15, 6-7 kila, koliko može... Ej, jel me ti sad zajebavaš s kilažom? Jel, sam to dočekao? O, pa ti to meni namerno, jel? Ti to meni namerno. Bruka, Dragan. Piju, a meni je muka. 39:2, nije ti dobro, a izlaziš napolje, a? Jesi odem tamo da ne budem monotono čisto nekada. Nije monotonija što ga noćas ubija. Što ti srce razbila na sitne komade gade. To je melanholija. Nije monotonija. Pa ti, pa... Ma dokle misliš da me kinjiš, da me mučiš ko sve robove? Dokle? Nisam znao da si takva kukavica, baba. Nisam znao. Dobro, neću se svađati sad. Samo ga ti brani zbog tebe, što ga braniš svaki čas, zbog tebe je ovakav debilko i nula. E pa zbog toga sam i otišao. Zbog toga sam i otišao, čeka Đorđe, jel me stalno vređate i ne podaštavate od dana kad sam došao pre 2 godine? Znači, ista priča, nijednom ne biste rekli nešto dobro. Nula, debilko, jadnik, poltron. Znači, samo je to bilo na meniju. Možda sam nekada i rekao da si nula, debilko, jadnik i poltron, ali to sam radio za tvoje dobro. Neće biti Dragana ni mamičke, kada budeš sam u šumi, kada te zaseda Charlie okruži i pobije ti čitav vod. Zbog tebe sam to govorio. Ma da mu Miloš, moj mali, razumiješ, stare video kasete s filmima, čak Norris nestali u Vijetnam, ma nema veze. I ja sam jučer babi sve rekao. Opa! Babi? Dinju donela, malu, rasekla na pola. I ja uzeo šećera, ne toliko šećera, šta će te biti toliko šećera? Nisam mogao više da slušam. Uzeo onu polovinu dinje, pa na glavu joj ovako natrljao. Evo ovako sam je natrljao, evo ovako. Marš! Dosta si me gušila! Očisti mi uvo, izvadi iz pupka, sipaj mi sok da nije gaziran, pusti da izlapi, marš! A ona gleda, učutila se ovako, kora, ona od dinje joj ostala na glavi, sve se sliva. One semenke po obrazima i ono. Ocelio sam se, uzeo sam stan. Opa! Najvažnije je, Boškić, zapamti sad šta ću ti reći, jer najvažnije je rano se odvojiti. Najvažnije je rano se odvojiti. Deluhe,
u Jevrejskoj ulici. Najbolji satovi sa 15 rubina. Idealni za poklon i za svaku drugu priliku. Superderm. Mast za svaki osip. Rešavamo vas akni bubuljica za manje od 15 minuta od nanošenja. U slučaju neprirodnog rezerva obratite se vašem arhivatoru. Zato što svaki dan treniram u teretani Triceratops na uglu Karađorđeve ulice. Dođite svi. Jednostavno treniranje, brzo skidamo kile i brzo dovodimo organizam u stanje redovne upotrebe. Preparat Šarkolin. Preparat koji otklanja umor. Preparat sastavljen od ulja, ajkuline jetre i mošnica malog aligatora. Preparat za čitavu familiju. Kad evo ga, Dragan Torbica izlazi iz kamiona. Iz tamića, jeboga. Iz tamića. Ali ne ide na sreće samo, neće to mene mora odmah sve da skrši. Kad iz istog tog kamiona... Tamića, brate. Tamića po boku. Tamića. Izlazi i gospodin Đorđe Čvarkov. I otkud vama kamion? I da li vi uopšte imate dozvolu? Ili imate vi dozvolu za taj kamion? Joj, Tamić, brate, mili, nije kamion Tamić je, razumiješ? Tamić može gdje Mercedes ne može, to ti ja kažem. Da. Ma nisam ga dovodio, on je u Tamić bio spavao, čovječ. On je prošle nedelje ostao kod Joje, razumiješ, da nemaju oni mjesta, brate, mili. Oni isto imaju garsonjeru i šta će u Tamiću ga ostaviti? Jer on sljedeći četvrtak mora da se vrati za Prijedor, ima autobusna stanice. I sad spava u tom kamionu do četvrtka. U Tamiću, jeboga. Pa to sam ja! Pa ja sam taj koordinator za komunikacione jedinice, sektor menadžmenta. Možeš, Čukelo, da ne znaš da izgovoriš ime radnog mesta na konkursu koji je za tebe namešten, meni hoćeš da koordinišeš. Dragana, izvadi pištolj i ubi ga. Tako, bravo. Stani s tom, pa razmislite malo, neće me biti. U najboljem slučaju mene neće biti prazno mesto. Može Milan Miloš, otkud znam ili fikus. Šta ja znam. Dragane, vadi rakiju da proslavimo. Ti i tvoji Šta ja i moji? Pejcevih salaša kad se krene, pa sa štapinom na pecanje, jel? Ma, ko ti je rekao to? To Kolundžija rekao. Nego šta je rekao mi rekao Božo Kolundžija? A šta, ko je uzimao štapin? Vi, Šta je štapin? Čekajte ljudi, šta je štapin? To je mala pecaljka. Pa ka štapin, dinamit, brate, mili. Pa ne, Pa djecu u titelu kad njih, oni čika-žika kad idu na pecanje. Pa mi se Nova godina iskaču okolo. A ono iskoči iz tise, ko da je Plitvička jezera, oni slapovi. Kako ti znaš, jesi bio tamo da vidiš? Slučajno je Daret Boškić čika-žika imao štapin, što mu ostalo, on je bio rudar. Kad mi šetali, onda upali cigaru, kaže, upalio sam slučajno jedan fitilj. Pa nemoj čika-žika, ali ti je odno to ostala big palac. Jel treba bez obe ruke da ostaneš? Baci to u reku. I on ovako baci, skočile ribe. Mi ih pohvatali i vratili nazad. Neke žika uzo, što mi je davo veštačko disanje, one umrle, ali je bio koholičar. Vratili, kolima nazad na Pećeve salašu. Ma, Dragane, ne budi bezobrazan. Poštovanje, Da se vi pitate, to bi se i dan danas klečalo u uglu. Nisam to rekao. Na kukuruzu. Ajde, molim vas, a što se časti tiče? Pa šta ako se klečalo u uglu na kukuruzu? Šta se, jesam ja manje vredan zato što sam klečao u uglu na kukuruzu? Pa ja sam kod Valtasara toliko klečao da je meni kukuruz rasto iz kolena. Meni je baba ječmiku kalemila i crijemuš cepala i stavljala u salatu s mojih kolena. Meni su kolena izašla na drugu stranu, išao sam kao konj na kontra su mi išla kolena. Pa šta? I šta mi danas fali? Šta mi fali? Ja kad sam Miloša dobio, mog Miloša dobio, nije bilo srećnijeg dana u mom životu. Šta mi je uradio, idiot? Ma šta se brine, ja u gaćama bio, čovječe, cijeli dan. Nisam imao robe više u kojoj ću biti. Imao onog mog tetejca, 6 šaržera sam ja ispalio. Došli Bane, Dane, Joja, pucanje, došao džed Đuro, iskop onaj top, imao trešnjog drveta, što ga još neki koriste. Da vidiš ti kad je on to počeo pucat. Pa to, a moj Milan kad se rodio, pa to još onako lijepa beba bio, razumiješ ti mene, a tamo završio rat Milo oružja, koliko ti Bog hoće. Pa to je... Dobro, Dragane, okej. Ajde, znam, sad će ići Milica, pa ste iskopali tank, pustili završi čovjek. Kakav tank, pa to je baba Joka napravila tortu, razumiješ, izljubili se, što kažu nek je živo i zdravo. Ali sina čovječe što se dobi, ma svaka nasljednik, to nema šta. Ajmo sad, Češljaj napolje, evakuacija, ajde. Šta? Češljaj napolje, evakuacija. Evakuacija. Ajde, molim vas, da je nešto mi bi vidjeli, pa sedim ovdje, imam ja nos, valjda, pa znao bi da je požar. Možda nešto, čovječe, kažem ti, evakuacija je Češljaj napolje kad govorim. Okej.
Ma što je okej, idi kući kad kaže, vi ti isto za njim, odmah. Ne mogu da idem kući, još sat i po čekam Magdu da Ma ona završi. kako Magdu kući, idi u kafić s njom, bilo gdje, samo ne ovdje. Jel ti jasno? A neću da idem, šta me nervirate, neću da idem, jel jasno vama? Nećeš, on meni otvor pruža. Pančari su najgori, Đoko, kad kažem, pančari su najgori. Prva stvar je da se zahvalim produkciji, što je, da kažem, ovdje sam, a druga stvar, kažem, ti jedna sramota za Srbiju iz ove reality. Znači, ti si sramota, jedna najobičnija klošar u jedan. Ja sam ovdje 9 godina. Pozdrav za sve moje štrpčiće. 9 godina, ti došao ovdje 2 dana, mi za stirega faca. Ti si srednje škole ušao, bre. Klošar, pa ja sam finansijski direktor bio ozbiljno. Ja sam ozbiljno preduzeća. Ti si direktor klošara. Pa ja sam sad šef odeljenja. Šta si ti? Imam hit, jedan oženio sam se, brate. Imaš jedan hit, pa nemaš ni ženu, bre, niko, nemaš nigde ništa. Ti si klošar, klošaru jedan, klošaru. Ko je klošaru jedan, Gasi to! Ne mogu da slušam više tog pavijana kako se kiti mojim perjem. Sve što sam ga naučio, priča na televiziji i sad je on zanimljiva, ja sam nezanimljiv. Gasi to! Ajde, molim te. Reality ispira mozak ljudima. Zapamti. Reality od radnika stvara neradnika. Ja ponekad uvatim se sam, jedem palentu i razmišljam, Bože, šta je s njim? Je li moguće da je Dragan Torbica Drogoš? To mi na pada, jer ja kad tebe vidim, ti si neuredan. Nikad para nemaš, dereš se, ponašaš se neprikladno. Uvek si u nekim dugovima, ti mora da si drogeraš. Jel piješ ti drogu? Evo reci mi iskreno, jel piješ drogu? Zavrni rukav da pokažeš slučajno. Ako imaš slučajno, ako se vidi ubod, ja ću tebi odseći ruku. Zavrni ruku da vidim jel se drogiraš. Dajte, Torbica. Ti si došao i izmislio se. Pre tebe ništa nije bilo i posle tebe neće ništa biti. Kako možeš biti tako nenormalan? Ti si ekstreman, ti, ekstremni Boban i ekstremni Daki. Evo, usreću se sad u ovim stopama. Verujem da sada sledi priča kako ste vi u mladosti. Nego šta sam? I treba da slušaš. Ja sam radio takve stvari kakve ti u svom životu ne možeš ni da zamisliš. Zima je bila sa puno snega. Čekao sam za Titel vezu. Titelski breg, -27. Zaledilo. A ja, naći velebove. Šta će ti? Spuštamo se. Ma nemoj. Samo u duh s gaćama. Ništa mi nije trebalo koliko krv merijaka bila. I to one gaće što imaju 2, ona otvora za nazad. Otvoriš pa onda. I u njih sednem u korito. Pa niz breg da vidiš. 200 na sat, čoveče. Nisam mogao da stanem do loka dok nisam udario tamo u jedno drvo. Pored reke, kad sam udario to drvo, kako sam udario, odmah sam povratio. On mi radi te poslove, kopa, šta treba da se zameni električne. Što gledaš, brate, mili? Bože, Dragane, šta ti je to? Šta ti je to? Ma kramp jebo ga ti, šta će biti, vidi ga. A Dragane, odakle vama kramp? A Miloš mi dao portir dolje. Šta će vama kramp? A idem u Dubicu, brate, mili, idem u Dubicu, šta će mi kramp? Kako pitanje? Pa stvarno kakvo pitanje? Pa u Dubici je sad kramp u trendu. Nosi se kramp, viš kako se moda menja. Ovde se nosi šešir ili karo odelo ili leptir mašna. Tamo se u Dubici nosi kramp. Šta ga pitaš gluposti? Moj ti, kad čuješ ovo što? Pa šta tu nema tu, pa jebo lov ti nema Međeda i Vuka, bar da te poganja malo. Ide sve ravno, pa šta je, kakav je to lov? Šta da lovim nekog veprića, srnu neku, jel? Čekaj, da te pitam. Kakvo, Karađorđe? Ja ovdje kad odem u šumu, ko Sena iz Barbie, onog crtanog da vidim. Bambi. Ptičice pjevaju. Bambi se kaže. Bambi, ja, ptičice pjevaju. Čekaj. Ti nemaš šta da loviš. A zec, lisica, jarebica, divlja patka, prepelica. Ma nemoj. I pokoja cigančice, joj. Pa šta to je nisi to? čuo tu pesmu, jel? Svi zadovoljni da ti kažem. A mi ovde, brat, meni došli u kuću. Novosadski korpus 5. četa. Otvorio vrata nogom, jedan ličan brčina. Imao ovolike brke. Baba moja kaže, di ćete ljudi, izgađit ćete mi travu. Mić baba, mić sotalen, vojska dolazi. Znaš? Ja kažem, nemojte ljudi, šta vam je? Mić se. Radar da stave, molim te, u kuću. Koji zrači, otrovno. Kokoške, same sebe kljuju, izgubile perje. Jedno sam ih povratio u život. I mi iziđemo napolju, kapi Žika pijan, drži se, kaže, spagam školo, nisi te ni volao, lud sam bio kad sam dolazio, a mi aplauzi, smemo se, minut do minut i po. I onda pokunjeni glava, skrušeno, krećemo kući lagano u koloniji 1:1. Skrušeno, jer mi smo bili tužni što se završavala škola. Tužni što sutra nema nastave.
Što nema pačije škole za pačiće male. Svi fačići došli. Na skafi stoje. Stari fatak meto, našere svoje. Učilo ga, a srede do petka. Al se nije famako dalje od fošetka. Ja i dan danas znam pesmicu tu koju sam naučio u školi. Pa znaš kako kažu, sedma sreća. Sedma sreća sija, na lotrama skakuće, oko kuće mačka zapliće i prepliće. Ona našla jedno krzno paje... Reci mi, ko je nesretni dobitnik sedmice? Kako ti nije sramota da to govori? Torbice, za vas znam da ste bili mangup, to znam. Ali za Đorđeta pretpostavljam da je bio najveći vragolan. To je sigurno, je li tako? Jel ti vama rekla šta? Je znao na mene? Pa ja sam bio vragolan, nema veze, šta se sad, nema veze. Kabo sreće da su to uveli samo par godina ranije. Što? Pa mislim, dok si ti pohađao školu, možda bi nešto i naučio o tome. Pa bi sad pritiskao tamo neku ženu u haustoru, a ne tu da pritiskaš te tipke po čitav dan na lapstopsu. Tik, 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 kao da udara mi detlić u glavu, bog. Mi smo se... Mala knjižica, crna. Hajde da vidimo šta piše o toj famoznoj 89. godini. 2002. 89. godina. Torbica Jove Dragan Velinko Spomenka Klać, Ištvan na Sabo i, tad su još bili dobri, Ubi Parip Bože Ilija, organizovali pobunu u preduzeću. Pobunu, štrajk, brate mi. Zahtevi. Ovo je dobro, ovo slušaj. Ne, ništa ja ne zaboravljam, sve je zapisano. Pod 1. Kolenica u pasulju menzi. Pod 2. Radničke sportske igre da traju 7 dana mjesto 3 u prčnju. I po 3. Nada Topčagić da peva na finalu radničkih igara. To je njegov sindikalni domet Dragana Torbice. Ne, Dragane, nemoj mi ništa spominjati. Ja se barem... A šta ćeš? Znaš kako se kaže, vreme leti. Danijela, ti se seti. Jednog momka ispod breze, ako nećeš, nema veze. Zapamti to ime. Jedan od najvećih gospodina na svetu. Najbolji pilićar Češke. Dalibor Janda. Znaš kakve kurece on ima? Dragane, šta sam ja tebi rekao? Izvin, Đoko. Mi trgujemo se, nije pristojno. Dragane? Da, druže. Super kurec. Dragane! Tako mu se zove Šta je kurec, pobogu? Pile. Pile? Tako je, druže. Pile, naravno. A on svako... Čuzeli, jel? Kod mene kad dođeš, to ćeš ti sve da naučiš da budeš kao, da budeš pravi čovjek, da ne kažem, koji će moći da zna, zaista možeš da se onako da ćeš... Đoko. Kaži, Dragička. Jesi je našao? Našao! Pa di, čoveče, di je nađe? Krčedinski rit. Kako? Krčedinski rit. Kakva je? Krupnjača, što ti kažeš. Kako izgleda? Ovdje ima crno onako i ovdje traka, razumiješ? Ja, 2 trakice, to je najviše volim. Kad je ova mimo ima 200 kila, drm, razumiješ? I onda se navalimo na nju nazad. Šta pričate vi? Šta pričate vi? Pa ništa. Razumiješ? Ja, Dragane, svaka čast. Ja, jedva čekam da je omamimo i da se navalimo. Pa šta bre, koga? Ma jes prava krmača. To nema veze s Landrasom. Da. Boškić, za vikend svinjokolj. Ne znam, nije trebao... Vole se, i za tebe bore se, ajde gol, samo jednego daj gol, neće rodno, ima jedan grad, svi ga znaju kao Novi Sad, pevaj, srpska tigra, u njemu igra moja Vojvodina, nećemo da vide za svetenje, every gol! Jutro vas zovu, javite se više na taj telefon. Every goal je šampionski. Ale. Sam na internet. Toliko godina, koliko vi tvrdite da ona ima, ima neka baba u Rumuniji koja je najstarija pritom žena na svetu, a i pritom je umrla prošli mjesec. Pa znam, sirota baka Gabriela.
Kako je ne bi znao? Sećam je se kao kroz maglu. Šilovićka je baš otišao na sahranu čezama, znaš, treba i nekoliko dana da dođe, znaš, zbog konja umore se, do Rumunije daleko. Njih dve su ti, Boškić, zasluživali jednog grofa u zamku. Fantastično je bilo, to što je bio čovjek, to je strašno. Dugačka kosa, crna špicesnost, turban, mrzeo da kažem Turčin ako ništa. Kad odjednom vidi ona zubije. Kad dolazi jedan Van Helsing, izvadi on svoj glogov kolac, kad je on nju glogovim kolcem njenim, da kažem svojim, naš nju malo, kad uvukoše se zubi, pobeže Šilovićka tragom netragom, znaš? Ne, šta god. U pravu si, Gabrielica je bila starija 1-2 meseca od nje, po zvaničnim papirima. Jer Šilovićki su nisu zgoreli kad su streljali, Čika, Đorđe, može ovako. Koliko ih je došlo iz Lemeša, i izvojimo ka istavan kuda. Pa da, ti si otkačen, ti si mlad, ti si luda zezanja, luda žurke, jel? Pa pazi što kaže naš predsjednik. Kaže, nećemo trčati za datumima za Evropsku uniju, jer nas je to dovelo do prosjačkog štapa. Idu očin, kao do sad smo trčali, oznajali se. Pa jesmo se trudili, ne možete reći. Moj brat je išao u Stockholm. Tvoj brat koliko je trčao, bolje da je kometa pala Halep-Melevaja. Da se udarilo, da je on se pitao, mi bi se pripojili ovako. To bi bio Amagerdion se stvorio. Koliko smo brzo se udarili u Evropsku uniju. Sve bi se uskomešalo. Francuska bi došla na mjesto Engleske, Engleska na mjesto Francuske, Japan bi probio Evropsku uniju dozgo. Nemci bi na vrhu bili. Samo bi Nemci na vrhu bili. Pazite sada ovaj podatak. Znači, naša novosadska policija uopšte nema nikakav detektor, da kažem, nikakvu spravu koja može da otkrije neki narkotest, da kažemo, koji može da otkrije da li ste, jel da, pod uticajem droga. Tako da vi kao, da primjer, ovisnik sada može bezbrižno da vozi kola koliko god da se ufiksao, kako da vam objasnim. A ti to jako dobro pratiš, jel? Šta ima policija da otkrije? Čitam, mislim, stalno čitam, ja sam ono... A to čitaš, drugo ne čitaš, a ovo što treba za posao da gledaš gdje je Kordeča rade, to ne čitaš. Ali ti, brat, volite da popušite, jel, cigaretu disko, da ne kažem. Pa onda pratiš, da biste mogli bezbedno da vozite, kad se dobro napunjate, da vozite po gradu. Brat i ja... On je znao po čitav dan da stoji, mi smo ga zvali Gutenberg, kad je došao kopira aparat. Samo gleda ono. A dan ljubezni, Pepelin kri. A dan ljubezni, Boškić, Pepelin kri. Samo ta pesma mi je otvorila na 100 vrata u svetu. Ja u Maroko dođem, onaj zavijeni svira. Svira dan ljubezni, zmiji, ona ovako pravo stoji. Dan ljubezni, dan ljubezni. Olazo Leskovar, sve rože sveta. I ja pa čekam pomladi, se lutim nežni dlani moje drage. Kultura, debilko, balavi, kultura je to bila. Šta? Šta Šta je s vama? Jeste vi normalni? Šta pričate? Kakve su to gluposti? Ma dajte, molim. Pa svoji smo, Boško, brate mili. Pa svakom se desi nezgodica da kažem da goluban izleti. Jel' tako? Pa meni se to najnezgodnija situacija mora biti u liftu, u dnevnoj sobi kod tasta kad mu dođe sestra njegova Sava. Vi mislite da sam ja? Pa ste vidno, ja to ne bi uradio nikad u životu, pa šta je s vama? Nemojte me optuživati za neke tako nenormalne stvari. Malo se, a? Šta pričate? Ma dajte, molim vas. Pa šta dajte, molim vas? Pa da vidiš ti mao kuma Todora jednom na sastanku komiteta. Kad ga je on otero, razumiješ? I šta će, okrenuli se svi, razumiješ? On jedan džet pored njega sjedi, a on će njemu, okinu ga ti rođo, razumiješ? Kad se počeo smijati predsjednik komiteta je ovdje. Oni se smire. Treba dugoročno raditi na pravima malog čoveka. Pa ja se zato zalažem 20 godina. Pa vidi šta u Evropi rade, čoveče. Vidi Francuze, bune se, Grci buni se. Pa Slavonci, jebote sunce, neki dan Ljubljanu razvalične. Odlučno su rekli ne. Ja sam rekao, ne više, juče kad sam bio dole. Tako je, Đorđe, ne. U kantini, ne više u burek. Šta je ovo, ja ga razlisto. 2 višnje. 2 višnje, gdje je 16-17 višnji? U četvrt bureka šukrija. Strašno. Gdje je da staviš to? A gde mu je? Di mu je, bolje odnosi deci, šta ja znam, na meni ćeš da štediš. To ste upravo. Odlučio ne reći. I treba ovako široko da se slavi kada ovakav ljud najde u pemzir. Ajde. Đoka moj,
Ti si čvarak moj, vid ga. Sija se masan. Jer kod mene ćeš naučiti kako se živi na selu. Pa šta ako košta 20 evra, toliko bi ti na palić uzeli, jel? Kod mene kad dođeš, to ćeš ti sve da naučiš da budeš kao da budeš pravi čovjek, da ne kažem, koji će moći da zna, zaista možeš da se onako da... Đoko, kaži Dragička. Jesi je našao? Našao. Pa di čoveče, di je nađe? Krčedinski rit. Kako? Krčedinski rit. Kako je? Krupnjača što ti kažeš. Kako izgleda? Ovdje ima crno onako i ovdje traka, razumiješ? Ja, 2 trakice, to je najviše volan. Kad je ova mimo ima 200 kila, drm, razumiješ? I onda se navalimo na nju nas. Šta pričate vi? Šta pričate vi? Pa ništa. Ja, Dragane, svaka čast. Ja, jedva čekam da je omamimo i da se navalimo. Pa šta bre, koga? Ma jes prava krmača. To nema veze s Landrasom. Da. Boškić, za vikend svinjokolj. Đerđe, je li to onda kad je pojeo 30 kutija ovih gumenih bombola pa ste ga vodili u hitnu pomoć? Zato što je iz paketića, deci bilo viška. Nego šta je? To bi se bacilo. Pozlilo mu, skočio mu šećer, Bog te čovječe ne može da stoji. Jedva sam ga ugurao, ja tad vozio Renault. Znaš kakav sam imao auto, Renault 18. Najfinija jambolija koja je mogla da se nađe. U Francuskoj direktno, u Parizu sašivena. I ona pola puta kad smo bili do Pokrinjske, kaže nešto mi se vraća, mi se nagrlo. Povrati sve po meni, povrati po sedištu, povrati po jamboliji. Ovoliki komadi jagnjetine mu ispadali usta. Gdje je trpo to sunce ti tvoje? Ne znam. Jedno su ga izvukli, koliko se zalepio u onu melasu. Jedno su ga izvukli bolničari. Da li da ga ispiraju na guzicu? Da ne kažem, kako se to kaže, da mu stave onaj... Klistir. Klastir. On neće, ne da se, otima se. Jedno sam došao kući, baba sutra kaže, šta sam se ovo lepi po sedištima? Šta misliš, šta nam se lepi po sedištima? Aj baš da čuješ šta misliš. Kaže da nije cvetni mleč, da ona stavi da uzme kašičica. Mrši ti cvetni mleč. Da, ti ćeš doktor da budeš. Udo Brinkman. Ma ne, niste me razumeli, ne taj doktor. Doktor, nego doktor nauka jednog dana. Doktor nauka, razumete? Doktor? Da. Nauka? Nauka, da. Jo, Boškić, pa šta će ti to, sine? Šta će ti to, ajde, reci mi lepo, šta će ti? Šta će mi, mislim? Pa ti, čoveče, treba neku žensku da nađeš. Otkad si došao, nisi ništa pritisao. Radio, ne radio, njemu vreme ide, što kaže moj deda Ignjat. Ti treba, Boškić, da nađeš neku žensku. A vidi kakav si, ofuca si se. Šta sam se? Papudžijski mačor, podočjaci, kosa, glava nabubrela. Kao da si ne znam šta. Ja mislio neki dan kad sam ga vidio u braku da je cure Gojković. Ide onako ljuma, znaš, s jedne na drugu nogu. Šta mi fali? Možda stvar, šali se čika, Đorđe, budi doktor. Zvaćemo te svi u kancelariji, doktor Debilko Maleni. Mazio je muljem, da ne izgoriš. Jesi se mazao, Ajde, svrate, bilo u svojim godinama, nisam ni išao na plažu do noću. Kako mazanje? Kako je spavam čitav dan? Kad iziđe mesec, ja iziđem iz apartmana, ko netopir. Samo u onom, kako zove, bademantilu. Ništa. Prvu strankinju koju naiđe, odmah pokupim, lepile se na mene ko muve. Žarš su me zvali. Dovde sam plav bio od crnog vina. Ovo što je išao sa magarcem, na glavu mi stao, nisam ni osjetio. Ovako sam ga otresao magareta. Da, sine moj. Pa nisam znao da je more slano, Dragane, do 40. godine. A išao sam svake godine na more. Jer je meni dobro to bilo za pluće. Da, dogovoreno. Pozdravite vašu mamu. Šta ti, dečko, radiš? Uspavana lepotice na zrnu graška. Šta je s tobom? Dobro, sine, majku, pa šta radiš, čovječe? Pa opet ti dolaziš mamura. Pa meni je jasno, čovječe, da zakasni. Pa to je normalno da kažem da čovjek kasni na posao. Da ti se prospe vruće ulje pa ti padneš u njega. Da zgaziš guštera. Da polomiš nogu, upadneš u šaht, poklizneš se na onu travu kad je svježa ona koševina, razumiješ? Ali, brate, mili, ti piješ i ne možeš da izduraš, da kažem. Pa kako to? Ajde, molim te. Ajde ti možeš da izduraš. Mladosti moja, jadna i bedna. Pa jel bar osjetiš stid neki? Jel bar osjetiš stid kad se ujutru probudiš tako glavati raščupan i mamuran i nikakav u svom stanu? Pa kad onda odeš da legneš malo da se odmoriš u oru kadu, sklupčan kao fetus i kad plačeš. Jel osjetiš tada barem stid? Da li osjetiš? Inače da. Ali nisam se probudio u svom stanu. Nego u stanu od onih idiota. Bobana i Dekija. Kako te tek to nije sramota? Oni još uvek, Dragane, žive s tradicijom. Čekaj. Jadnici, jadni žive. Čekaj, Đoko, šta?
A gdje si spavao, magarac jedan, gdje si spavao? A? S nekom mačkom, sigurno. A? Gdje si bio? Kod Magde. Kod Magde! Čestitam. Ej, Dragane, napokon... Dobro, nemoj sad. Ej, vidi. Misliš sve mlad je, da kažem, maleni debilko, a on svakim danom sve treći čovek postaje. Ma smiri se, čekaj da čujemo, pričaj, govori šta je bilo, kako... A? Kako si, da kažem, kako je Kraljević Marko osvojio, da kažem, ovamo? To je malo, sad taj deo mi je malo problem. Bože. Ne sjećam se ništa skoro. Popio sam puno, stvarno, sinoć. Pa što piješ, brate mili, kad ne znaš? Pa što piješ? Polako. Samo polako. Ako treba, ispovrati se. Samo polako. I sam sam bio u sličnim situacijama po 1000 puta. Kažem ti. Treba da rekonstrukšišeš događaj. Od početka do kraja. Čega se sećaš? Šta se sećaš? Jel se sećaš ručka? Jel se sećaš posle ručka kad si spavao? Jel se sećaš kad si ustao, kad si šito TV reviju? Jel se sećaš kad ti je baba donela sutlijaš? Kad si se obukao, kad si izišao, kad si kravatu stavio? Šta si prvo pio? Jel se sećaš toga barem? Di si bio? Prvo piće? Da, sećam se. Znači, mi smo otišli u taj neki novi koktel bar koji je pored njene zgrade. To sam još bio okej. I tu smo došli i pili smo neke koktele, neki nešto Blue Ocean. Da, Blue Ocean se zvao. I tu je meni već krenulo da bude loše. Skati, tu ja već, kad sam pio, već to meni krenulo. I odam ja u WC, ajde, prst ustaje i ispovratim sve. Sam ja pogledao u onu šolju, a to ono sve tirkizno plava, neće, ko da sam štrumfove večero, to je tako. To je teško za stomak, to su pećurke, to je tako toliko. Pečurke? Ne, pećurke. Pećurke sam rekao. Dobro, sve u svemu, i što je najgore, bilo bi sve to okej da sam ja tad prestao, nego mi bilo bolje i ja udri pivo i samo faf, crno. Sledeće čega se sećam, budim se ujutru, samo sam navuku brzo pantalone i bez nisam gledao ni da li ima neko. Ne može, ma kako, šta ti, dečko, radiš, da piješ, stave u neki sok, žuti, plavi, stave neke rakije i ti to piješ. I poslije piju, jel, zatim? Ma nema, ma ne vredi, neće se osjetiti, ne vredi. Šta ne vredi? Šta ne vredi, šta lupetaš? Jel treba sutra da mu zakuca na vrata sa ovolikim stomakom da kaže da je preša? Jel treba sutra da ide da se maže sa hipermanganom, jer da kažem... Nisam valjda. A šta ja sad, mislim, glupo je odem da pitam, nemam kako ću da pitam, mislim. Nikako konju jedan, nikako ti. Ti imaš sreće što radiš u kancelariji sa čovekom koji ne zna šta je sramota. Nazovi je, Dragane. Šta? Ma nemojte, molim se. Nemojte zovete. Ma daj. Nemojte, jadno je. Malo pusti se, sine, brate. Pusti se, Dragan. Pa ja sam radio na fakultetu, to, ja sam imao obavještajni rad. Iznuđivanje informacija od ženske da ni ne zna. Pa one se mene iscrtaju, ni ne zna. Ma neće raz znati od koga to potiče. Ja suptilno to, pa to je metod, jer to se lako uči, razumijem. Ajde, nemojte se. Ma ne brini nešto, koji je ono lokal? 3, 2, 1. Halo, Magda! Magdalence! Kako, ko je Dragan Torbica iz Novog Sada, brate mili, tvoj kolega dolje radimo zajedno. Da. Ma ne treba meni Dobrosavlje. A šta će meni Dobrosavlje kad je takva lutka njemu pored telefona? Pa sam da vidim kako si ti. A? Šta prehlada te muči? Srce moje, uzmi ti rakiju, pa meda malo, razumiješ? Pa grgolje ovako, znaš ono ko prije zuba. Pa da. Nego kako si ovako, šta ima? Pa loza najbolje, da. Ma nego mislim šta se radi inače, ovako lutkice. Šta ima, da li se izlazi, neđe ugrad? Pa ne znam, 1, 2 kašike meda. More i kajšija rakija da se ne smeta. Ne. Ma ne pitam te, ne znam, uzmi, brate mili, uzmi čašu rakije, grgolji, brate mili, uzmi 2, 3 kačke meda, otko znam. Nego da te ja pitam nešto, jel bio ovaj klipan od... To vama suptil. Aj pomagajte, čekaj, Đorđe, vi uvek imate neki plan. Aj, molim vas. Jao, vas dvojice, vi ćete pocrkati kad ja odem u penziju. Pocrkati obojica. Sine, slušaj me sada. Ovo što ću sada uraditi nije ni pohvalno i ni malo džentlmenski. I potpuno se kosi s mojim principima u kojim živim. Ali, uradit ću to zbog tebe. Zato što te volim kao sina, koga nema. Hvala.
Možda imam jednog u pečuju. Halo? Magda? Znam šta ste radili prošlog leta. A znam i s kim. Znam i o čijem trošku. Naše firme. Da. Ali, kako da ti kažem, sine, mi stari ljudi koji imamo još 4 godine do penzije, vrlo lako zaboravimo neke stvari ako sa druge strane dobijemo informacije. Da. Šta se sinoć desilo? Da? Dobro. Naopako, sine moj. Bože. Aha. Dobro. I? Dobro. Dobro. Važi, sine moj. Pozdravljate mamu svoju važi. Prijatno. Jesmo li... Šta se desilo? Šta je bilo? Recite, ajde. Rekla ti je da je vratiš gaćice. Znao sam, imao sam neki osjećaj, ne sjećam se, ali sam znao i kao pravi alfa mužek ponao sam trofej kući sa sobom. Sa sobom? Sobom. Možda je pravilnije reći na sebi. Šta? Sine. Kako? Alkohol je jak diuretik. Mehur se napuni prosto i samo u jednom momentu morala je da te presvuče. Ne lutaj, šta priča? Jest tango, Boško!